To je. I dok šaljem energiju, vi se javljajte. Imate još malo vremena. Dok vidim da nije bilo puno, dajem vam još malo vremena. To je. Nije bilo puno ljudi. Pomognite sebi instant, nemojte kupati srećke instant, nego dobite pomoć instant. Jako čudna reč, ali retko ko zna da objasni šta znači ta reč. Ajmo dalje. Znači, zovite da primite energiju, ja se pripremam za slanje energije. Vi, kao što sam rekao, budite tu i dotaknite televizor. Sad je ovo duplo slanje energije protiv uroka. Duplo. Zovite i dalje. Opa, ovo je sad jedna od težih konstelacija planeta. Evo je karta protiv uroka. Primite! Energija! Moram da se oporavim. Jaj. Uf.